Nećeš oboga nigdje za Sarafljanje. Pa za Sarafljanje. Ajde. Ajde, puštaj. Ajde, snimate Slava. Ajde snimam te, ajde bato čuti. Ajde, ne. Nećeš pasti, ajde Slava te snima kako letiš, ajde. Ajde, ja ću tu biti, evo mi. Evo, bata je tu. Ajde. Idi, ajde čušni bata tu. Šta da držim? Obe ruke. Ovo da držim? Da, stavi. Ajde, drži, neće, ne ide. Ajde, sad. Opa. Opa! Jesam dobro držim? Jesi ja hvatim? Vanja! Šta mene snimi? Čas. Dobro? Zaustavi bato! Zaustavi! Nije oboga, nek jednom idem, ajde, brzo. Ajde. Držim da ne pobegne. Pa držim, evo. Neće nigdje. Evo, držim. Idemo sam, idemo sam. Ne držim.